Ako srce peva pesmu, nepotpunu, dok neko drugo srce ne uzvrati šapat. Oni koji žele pevati, uvek će naći pesmu. Na dodir ljubavi, svako postaje pesnik. I gospodo, dragi prijatelji, dobrodošli na koncert grupe Sanja Ilić i Balkanika.
Dobro veče, Užičani i Užičanke, gosti, prijatelji, rodbino. Dugo Balkanika nije bilo u Užicu, ali evo, skupit ćemo se, nadam se, večeras u ogromnom broju. Na samom početku osvirali smo Hilandar u jednom novom aranžmanu i mi to nekako radimo kao jednu muzičku molitvu za sve nas, za vas, da vam bude dobro u životu, da širimo ljubav, da nam bude lepo na koncertu i da sve što može bude u najboljem redu. A sada idemo na kompoziciju Dolinu suza, Dolina suza koju mi baš volimo da sviramo. Uživajte! Yeah.
hvala vam. Idemo na pesmu Nove Gajde. Ljubo, naduvane, si na duh. Idemo. Thank you.
sada jedna mala slatka zmijica. Idemo! Sale! We'll be right back.
Hvala mnogo. Sad ajde malo idemo malkice toplije krajeve, malo na jug, do naših suseda, do Makedonije. I Danica će da vam otpeva Jovano Jovanke, ali vi svi sa njom. Može? Može, super! Da li se čujemo lepo večeras? Thank you.
Danica, Danica Krstić. E, došla je u Balkaniku kad je bila mala devojčica, 16 godina, porasla je. I eto, tu smo svi zajedno. A čast mi je da predstavim jednog novog dečka, koji nije tako dugo, samo 5 godina je sa nama. I mi smo uradili jedan album koji smo radili za evropsko tržište, sve na engleskom jeziku, a onda smo odlučili, pošto nismo imali vremena tim da se bavimo, da polako pesmu po pesmu prevodimo na srpski. Tako dosta čudno, mi prevodimo naše pesme sa engleskog na srpski. I to je, ja mislim, uspelo. Prva pesma je bila Don't Cry, ali se sada zove Za kraj i večera s vama u Užicu premijerno peva Mladen Lukić. Jedan aplauz za njega! Idemo i... Dobro večer, Užice. Sve dobro? Možda ću se napiti.
sad, još jedan predivan glas i još jedna pesma koju sam komponovao nekih 90-ih godina. Ali eto, fenomenalni pevači u grupi, ja mogu sa svoje stare pesme polako da vraćam u repertoar sa Balkanikom i bit će nekoliko večeras. Za početak, Nevena Paripović i Plava ptica. Molim jednu lepu atmosferu, plavu. Dobro večer svima. Svi imate telefone. Upalite svetlo da napravimo atmosferu. Molim vas. Nekada su je pevali Slađana i Dado, a večeras Danica i Mlađa. Muzika.
ću ja tvoje lice, ne dostižem kao osana. Nastavljaš svoj let, negde sakriven tvoje sve. Večnom ljubavlju rodi ti me i ostani ti. Sveta tvoja reč, stvara čuda, budi iskrena u puti mi. Osmehne da znam, postojiš nisam sam, negde izvan planeta. Si zvijezda ili žena i samo jedan tren da postojiš, duži čas da morska pjena. Nažalost stojim sam, galevo vlasto bebriše van. Večnom ljubavlju dobij me i ostani. Sveta tvoja reč, para čuda, budi iskrena u puti mi. Osmeh tebe znam, postojiš nisam sam, negde izvan planeta. Tega znam, postojiš nisam sam, negde izvan planeta. Ti si princeza, nekog drugog sveta, tvoja reč stvara čuda, budi iskrena u puti mi. Osmeh tega znam, postojiš nisam sam, negde izvan planeta. Sada jedna mala tačka, kako bih ja rekao, jedan potpuri divnih starih pesama naših solista Beogradske Balkanike, može tako da se kaže. Znači, pevaće Nevena, pa Marija, pa Danica, pa Mlade. Jedan aplauz za njih, da? Da se ne vidimo.
naše to podvori lele i na gugutka govori. Nevesta še to podvori lele i na gugutka govori. Za sudbinu moju sve što ima za nju da doh majko ne kuni me ne ru. Majko, da nju noću na nju mislim, majko, ne kuni me. Žime, majko, a-a-a-a.
Marija, Danica i Mladen. I evo sada jedne pesme sa tog nekog novog albuma koji ne znamo kada će izaći. Sve je gotovo, sve je završeno, ali stoji u studiju. I, naravno, mi to sad izvodimo na koncertima, pa danas više niko i ne izdaje albume, sve to ide na YouTube. Znači, vi slikate, kačite, mi se ništa ne bunimo. Pesma se zove Lina, jedna lepa, na ciganskom, za našu braću. I uživajte i džuskajte pomalo, čeka nas još mnogo uzbuđenja do kraja, ali slobodno malo džuskajte, čisto eto malo da se uigramo za pred kraj. Može? Ajde, molim vas, čike ljuba. Ajde. Idemo. I... E, sad samo jako do kraja. Nema ajde sad. Ja. Ajde. Thank you.
sad ta pesma, Sanja. Sad. Dakle, ovako, imamo neko nezvanično takmičenje među gradovima, takozvano međugradsko takmičenje. Jel da? Pevačko takmičenje. Pevačko međugradsko. Znači, vaš zadatak je da vam ja dam neku melodiju. Vi svi gledate te kvizove, to je normalno, ono, svi nešto. Treba nešto učenost na nešto ponavljamo, da, tako i mi, što ne bi bili moderni. Znači, ovako ide neka teška melodija sa teškim tekstom, koja ide ovako, na, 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 a Sanja će da vam prevede šta to znači, ajde. Šta? Na, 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 na. Na srpskom? Da. Mlađe je mnogo zgodan dečko. Eto. Na, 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 jedan aplauz, na, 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 na. E, ali ja sledeću prevodim onda ovako. Ajde, dakle, prevedi, ovako. Ajde da čujem, šta znači sledeće na, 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 na? Pa, ja vidim da mi je honoran manji za sledeći koncert. Slobodno ti. Šta ima veze? Dakle, ovako, po volju. Na, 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 na. Jen. I dva. Jen, dva, vi. Na, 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 na. Jen, i dva. Jen, dva, jače. Jače, jače. Na, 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 na. Opa. Šrilanka, na, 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 na. E sad, najjače. I go! Na, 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 na. Tako je, prvi redovi su se pokazali, da vidim dalje. Na, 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 na. Može, imamo posljednji redovi. Na, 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 na. Lepo, ajmo kafići. Opa! Na, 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 na. Ide bar sada zgrada. Idemo terasi i krovovi! Idemo svi! Hey girl, looking with your eyes wide open. Oh,
ćelo, kakav ton. Mogu vam reći, večeras Flipu ćela pevao sa nama ovu pesmu. Ja vidio sam te na onaj mikrofon. Znači, naučio si tekst. Na, na, na. Bravo ćela, aplauz za ćelu, molim vas. Trebalo mu je 5 godina. Trebalo mi je samo 5 godina, izvinjavam se, ali sad sam 100% naučio. Znači, ima neke veze s Užicom, jel da? Sigurno da ima veze s Užicom, ovdje je klima jako dobra i svi se osjećamo fenomenalno. Hvala! Idemo dalje na stand-up! Samo više ne pevamo, nego imamo koreografiju ručicama, što će biti uzorom, vidjet ćete, ja ću vam pokažem. Stand up, don't give up, live your life.
bude gromne. Yeah.
Nevena Paripović. Još jedna pesma, davno sam je komponovao za našeg, mog i vašeg velikog prijatelja, koji nažalost nije već dosta vremena sa nama. To je divni, dragi Luis. A sledeću pesmu ćete pevati sa nama, jer je sigurno znate. Mladen će vam pomoći, a ona ide ovako. Broj. Zvone, zvona svadbena. Idemo svi! I cigani sviraju. Trista njenih svatova od mene je skrivaju. Većom grešnicom nebesku nek za mene.
da. I naš drugar Gaja. Ajde ovako. Ja kažem 3-4, a vi kažete... Ništa ne kažete. Ajde ponovo. Ja kažem 3-4, a vi kažete... Neko je rekao cepaj. Ovi momci najbolje znaju. Mora ste bili na nekom koncertu u Balkaniki. Na nekom. Si bio cijelo? 2-3 puta. Pa vidi se. Šalim se, kažete cepaj. To je jedan album Balkanike iz 2009. godine. Znači, ja kažem 3-4! A ne. Mora bude mnogo jače. Moramo da probudimo, recimo, Čača, kako može. Najjače i najduže. Molim vas svi sa prozora, sa balkona, sa terasa, sa ulice, iz kafića, vičemo na 3-4 cepe. Može? Najjače što može. Pazi. 3-4! We'll be right back.
pesmica o malom sajku. Danica, Marija i Nevena i svi mi pomalo. Molim. Ide sajko! Važna pesma, svi je znate i svi je pevamo, a kreće ovako. Pa na more gusta mi
I ajde sada da otpevamo jednu pesmu ponovo svi zajedno. Nije naša, tuđa je, ali koda je naša. Leći će i vama, i nama, i Mladenu. I pevajte svi sa nama, znate pesmu. Otkud znam da je ovdje radi pevu? Da li čuješ sa planina, zove te moj glas, zasviraše trube, završi se boj, zvona zvone zora sviće, vraćam se rode moj. Ajde kad se tako dobri da čujem malo vas. La ra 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 aj pa pukni zoro staraj mu. Hvala za mene. Ajde pukne. Tu negdje završimo koncert, ali Užicu ne. Užicu nećemo, jer sad dolazi specijalan trenutak, iznenađenje za mnoge, za neke ne.
sladak, presladak, šarmantan, dečji crkveni hor Đurđevak. Kako si slatki, kako si nasmejani. Kako si uvežbani. Oni, brate, kad uđu, to suđe. I umetnički rukovodilac, gospođa Jasmina Lazarević. Na decu, važno. Hvala vam što ste doveli ovu decu. A mi ćemo svirati dve pesme. Jedna je sa dečeg Beogradskog proleća. Ima malo duži naslov, Ptice nebom, a mi drumovima. To je jedna onako polu rap varijanta. A druga pesma će biti naša pesma sa prošlogodišnje Eurovizije Nova deca, ali sa novom decom. Prvo idemo pesmu Ptice nebom. A vi ona aplauz sve vreme, slobodno. Našu pesmu Nova deca pevamo stvarno sa novom decom. Ovo će biti stvarno svetska premijera. Idemo, Nova deca, Danica Mladina. Ajmo je veliki aplauz još jače!
Vladu Đurđevak. Mogu samo da kažem, da su bili s nama u Lisabonu, možda bi i pobedili. Ko zna? Hvala mnogo. Još malo, zaslužili su stvarno. Super su, a tek ovi najmlađi. Sad nešto svirati, otpevati. Ali evo ovako. I još dve kompozicije za večeras. Džipaj i Maljčiki. Idemo! Jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva, jedan, dva. Ajmo svi, ajmo svi, ajmo svi, ajmo svi, ajmo svi, ajmo svi, igraj! Samo igraj, samo, samo igraj, samo. Samo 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 dobro veče užite se čujemo dobro veče užite je se čujemo a što se radi na tome što se zvuči ona igra kao da je neke učila kaže na tome da se mama se pokreće jedan dva korak nazad pa ne proveće a pa će na luda dolazi iz kućnika ona igra kao da je neke učila kaže na tome da se mama se pokreće jedan dva korak nazad pa ne proveće idemo da čujem užice Samo čipaj, samo igraj, samo čipaj, samo čipaj. Dobro večer, Užice, se čujemo! Idemo jedna pesma samo za nas, radničku klasu. Maljčiki! Bude me ista, fabrička jutra,
što se ovim na ti radici Čevića jutra i da parici Dugovi moji, Leja, da ti vese Leja, i cikle voze Leja, ona si ti si Leja, dugovi moji Čemo ti? Susjedske nebe, Leja, Čanija Leja, čitane rosa, rosa Leja, svega miriste Leja, susjedske Leja, Leja Bugata zemba Dragi naši Užičani, Užičanke, gosti, prijatelji, mnogo hvala za večerašnji koncert. Bili ste super publika, mi smo se trudili da vam prikažemo sve što znamo u ovom trenutku iz našeg repertoara. I zaista moram da se zahvalim i ljudima iz ozvučenja, ja mislim da je Rajko, Rale, našim toncima Đuri, jedan aplauz za Đuru iz Igora.
našem specijalnom fotografu, dragoj i specijalnoj Ivani, Mahni Ivana. Ali pre svega morat ću da vam predstavim sve članove Balkanike, pa ćemo onda da napravimo jedan grupni foto. Znači ovako, sa vaše levo na desno, ne računajući Igora, Nevena Paripović, pa Marija Paripović. One nisu sestre, one su zaovice. Jedna je snajka. Zaova i snajka. Pa zaova i snajka. Jedna buduća snajka, Danica! Bas gitara, Vlada! Za bubnjev ima Joca! Kako se ti zove, Zlato? Kako se on zove? Kako? Ivan? Ne. Ne, ne, ne. On se zove Čela! Jedna truba Gaja, a druga truba Vlaja. Hoću reći Vlada. Čovek koji je došao pre 5 godina u bend, prvi muški vokal, veliki pevač, Mladen! A sada, jedan čovek koji sedi na bini i tu će i da ostane celu noć, jer mi moramo da idemo na ćevape. Perkusionista Beogradske filharmonije i perkusionista Balkanike Aleksandar Sale Radulović! I čovek koji je od prvog dana Balkanike, čovek koga znam još iz muzičke škole, niže, srednje pa akademije, profesor Ljuba Dimitrijević! Mnogo vam hvala. Do sledećeg susreta, nadam se, neće proći toliko godina. Ja vas sve pozivam. 13. decembra imamo veliki koncert u Sava centru. Slavimo 20 godina Balkanike. Pa ko bude bio tu ili bude bio usput, ili bude bio u Beogradu, izvolite, dođite. A mi vas pozdravljam. Mo, ti? Kaži ti, dečko. Molim, stanite u vrstu. Dobro večer, dragi Užičani, nadam se da vam je bilo lepo kao i nama, ali vas nešto slabo čujem, a sad sam izvadio slušalice. Dobro večer, Užice, se čujemo! E sad, ovo što vidite na bini, ovi svi ljudi su moji prijatelji, jedna porodica, druga moja porodica, ali disfunkcionalna svakako. Mi smo zajedno već nekih nedelju dana i bit ćemo zajedno još nekih 10 dana. Mi to popularno zovemo Avgust iz pakla. Ali to vas ne treba zanima, važno je da ste svi lepo proveli. Ali, uglavnom, čovjek koji sebe najmanje voli da predstavlja, a ja mu uskraćujem to, čovjek koji okupi ove divne ljude, prijatelje, sjajne muzičare, molim vas jedan veliki... A ne, zaboravio sam. Đuro. Jedan čovjek. Jedan ben, jedan ben, jedan ben, jedan ben, jedan ben. Jedan ben, jedan ben, jedan ben, jedan ben. Jedan čovjek, jedan čovjek, jedan čovjek. Molim vas jedan veliki aplauz za Aleksandra Sonju Ilića!
ja sam obećao da ćemo da se slikamo, pa ne može njegova da bude poslednja. Odlično je govorio, lepo je to, ali mi ćemo morati da se poređamo ovde u grupu. Izvinite što ćemo na kratko da vam okrenemo leđa da bi se i mi videli, a ne samo vi. A ja molim Svetlo, nek upali sva svetla da se vidi koliko ljudi ima. I mi stanemo vrlo kratko, a naša Ivanica će nas lepo da uslika. Izvolite ovde. Evo Ivana, suzite, suzite se, suzite se. Izvinite. Ajde sad, to ti radi, strati, ja ću se spustiti, a ti kao da se spustio nazad.